godišnji baš je debel i kvalitetan. Ima svačega, sigurna sam, tako da možemo odmah da krenemo. Some
Zatim proslavljamo
sad još jeftinija. Mami mi da isprobam, svidjela mi se jedna nijansa, nešto jagoda plava. Kad bude potrošila u kupku i šamponu, da obože što smo ju uzeli u stelo, da. Ko voli, ja ne volim osveživače prostora, ne volim nikakve veštačke. Mi se nešto.